Poraz Ukrajine pretvorit će se u katastrofu za Sjedinjene Države, pošto će Vašington izgubiti status jake sile u očima svetske zajednice, rekao je novinar Garland Nixon na svom YouTube kanalu. Pažnja sveta je usmerena na sukob Rusije i Ukrajine, kao ni na jedan drugi. Zašto? Zato što su se ovoga puta umešale SAD u sukob sa supersilom. SAD su rekle da će dati Ukrajini sve što ima. Kao rezultat toga Putin sada pobeđuje. Ovo je veliki poraz za Sjedinjene Države, primetio je Nixon. Nixon je naglasio da Bela kuća je i ranije pravila greške, ali da je u to vreme zemlja imala ekonomsku, diplomatsku i industrijsku moć, pa su se izvukli sa takvim pogrešnim procenama. Sada, kada su SAD izgubile ovu moć, poraz Ukrajine u sukobu će dovesti do negativnih posledica po Vašington, dodao je on. Novinar je nagovestio da će svet u bliskoj budućnosti postati multipolaran. Ruski predsjednik Vladimir Putin je ranije rekao da će neko pokušati da uspori proces izgradnje multipolarnog sveta i da će možda postići usporavanje, ali je njegovo stvaranje neizbežno.